Ovo. Dobro veče. Voli Daniela, drugeći. Još jedan pored ovaj. Još se vamo, još se vidimo, pa ne vidimo se da. Dobro veče, šta ste se dobro veče, pa zašto da ne? Stavite, stavite, stavite zadi. Okret, jedan okret, okret, okret. Svi žele da vam i dati zapravo večera. Ajde, dođite bliže. Ovde, pravo, eto. E, pogledajte. E, samo malo ka nama, nastavi, ulaziš na temu kada. Ali neće ti daći na televiziji, zbog to se da se slušaš. Super, tako bi bilo. Nego šta, ja? Celo noć. Miljot. Gospodine, daći ću. Preće. I ju. Možda je pogledamo. Hvala reći. Uh, sveđa ima. Uf, imamo njega. Došao je rano. Je. Dobro veče. Gospođu ne vidimo. E, tako. Dobro večer. Dobro večer. Oče, možemo jedan fotograf? Koliko vas je? Hajde, Rajko, hajde, Rajko, Rajko! Dobro večer svima. Sad će kobro, kobro, daj neku... Opa, može pogled, glava gore, bravo. Natoša sporije, Natoša... Nato, čekaj, bravo, opa. Tako je. Još jedan. E, čekaj, čekaj, malo osmeh, taj tvoj. Još. Da najlepši osmeh, čekaj. A okret jedan s osmehom, ništa. Ništa. Učite se svi. Bolić, idi polako da bi se poznali. Ajde, stani, Bolić. Evo, čest, ili nemoj sada. Malo, malo, pogledaj. Još jedan pogled, Bolić. Može ovde. Šta ste poželjeli cesti? Sve najbolje, puno zdravlja, sreće i dušiće. Šta je najbolje uzeti za popor, za ovakve prilike? Pa sreće to. Jel se na slabu dolazi praznog stomaka ili ipak da se pripremite? Pa, praznog stomaka. Zvučevi su dobre, a slavlja kod Radnatović. Uvijek je veselo pozitivno. Ima li nekada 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 koju pamtite i koju onako rado se sedite nekada? Uvijek je veselo, uvijek se psi ljudi. Veselo pozitivno. Hvala vam najbolje. Jeste? Prvo, čekaj, ne znam li jeste. Aha. Svi imala sam ovako. Kaj se jeste? Nema veselo.